Brate, otvori ječem jelenom, telefonom. Uuu, respekt za ideju. Ne sme to, brate. Nemam zaštitno staklo, brate. Nemam zaštitno staklo, bato. Da otvorim. Dobra ideja za stream, ali... A, joj, ona ga peni, video. On će da pršti. Dobra ideja, brate. Treba da ga prodam uskoro. Ne. Gle ovo. On ga peni. Nemoj, a? Ovo je baš opasan disrespect. A kunem ti se ovo što radi. Flexer, opasno. Green Sharpe! Kuli Hvana, Petera, koji su ti omiljeni brojevi na ruletu? Lana! Ljudi, otvaramo. Otvaramo. Sa telefonom otvaram pivo. A neću, brate, to je disrespect, brate. Neko nema leba da jede, ja se tu kurčim. Neću ovo da radim, brate. Ja sam pijan, brate. Mislim, malo sam pijan. Neću to da radim, brate. Neću, brate. Neko nema leba da jede. Neko ne zna da će, razumeš, kupiti lebac. Brate, ja tu se glupiram nešto.